Dobro, došla sam danas da obiđemo ovaj naš skate park na Ada Huj, koji smo u stvari završili pre 4 meseca, ali evo, danas mi je vreme dozvolilo da dođem i ja i da obiđemo ovo. Nismo radili ni iz budžeta grada, ni iz budžeta vlade, ovo smo radili kao Srpska napredna stranka, nešto za naše građane ovde na Karaburmi. Ideja je u stvari potekla tako što smo uradili jedan teren početkom proleća na Kotežu. I na otvaranju su nas deca zamolila da izgradimo i neke skate parkove, tako da smo izgradili dva. Napravili smo ovaj ovde i napravili smo jedan u Ovči, i ono što mi je drago je da vidim da su stalno puni i da su klinci tu napolju da uživaju, da se na kraju krajeva bave sportom i druže se, ali to je ono zbog čega mi postojimo kao Srpska napredna stranka. Dakle, tu smo stranka za narod, za sve naše građane. I evo, lepe stvari koje ostvarimo zajedno. Žao mi je što niste pažljivo pratili raspravu u Skupštini. Ministar financija Siniša Mali je nekoliko puta na to odgovorio, ali pored toga niste ni dobro čitali budžet, tako da je to rebalansom, dakle, povećano da bude isto kao i prošle godine, ali nisam žela da budžetiram za čitavu godinu, pošto nisam bila čitave godine premijer, tako da je bilo jedino fair da ostavim tako. Ali ne bih danas odgovarala o budžetu, jer sam ovde stranački, tako da bih više volela da razgovaram sa građanima nego da odgovaram na fenomenalna pitanja koje imate i uvek u dobroj nameri i uvek da pohvalite nešto što smo mi uradili, ali hvala vam na tome. Nadam se da ćete preneti da smo kao stranka, evo, iz naših članarina izdvojili da napravimo i ovaj skate park na kraju krajeva Batovana. Pravo da vam kažem, znaju moji za Palilule, ne znam, ali znam da nijedan jedini dinar nije otišao iz budžeta. Znam da je sve ono što smo dali dato kao donacija Srpske napredne stranke. A sigurno, mislim, i ovaj kao gradski odbor Beograda imamo mnogo aktivnosti, ali neke od tih su, recimo, pošumljavanje koje naši različiti odbori rade i danas, i radili su i juče, ali deči parkovi, sređivanje parkova, ozelenjavanje, čišćenje, skate parkovi, dakle, zavisi od toga šta članovi traži i šta kažu da je važno u našim opštinama, gradskim opštinama, prigradskim opštinama. Radili smo i teretane na otvorenom, ali različite stvari, tako da svaki dan nešto radimo novo. Ovo je samo zaista jedan delić koji sam ja stigla da posetim danas, ali trudim se da više vremena posvetim, posebno vikendom i stranci, tako da vidjet ćemo, bit će još aktivnosti na kojima ću ja učestvovati u narednim nedeljama.